Zašto baka Prase nije bio pozvan? Pa ne znam, iskreno nisam razmišljala o tome. Jel bi gostovala kod njega u njegovom live-u? Jel bi imala hrabrosti onako da sedneš u onu vruću fotelju i da sa bakom? Pa zašto da ne? Naravno da bi ja njega gotivim, on je meni stvarno super. Pazi, volim reći da kažeš, ima devojku trenutno, da ne bude ona opasna, ljubomorna. Pa ima devojku, nema veze, pa Samo dobro. reci baka je tata. Meni je on super, stvarno, tako da kako kaže Đuka, baka je tata, stvarno, tako da bilo bi, zašto ne bi. On je mene jednom prilikom i zvao, u live-u je to bilo, ja sam pevala, bila sam na nastupu, a on me zvao, a nisam mogla da se javim. I baš ima kod njega, prokomentari se rekao, evo, sigurno se ne javlja zato što peva. Ne, zovi ti njega na neki svoj nastup, čuo sam da ostavlja mnogo dobar bakšiš. Tako da obavezno ga zovi, znači, vidi. Hvala ti na savjetu. Tata je tata, da ti kažem. Dobro, pa ne sumnjam ja da je